Neće ostati imuna na ovo. Starleta Stanija Dobrović raskinula je veridbu sa bivšim partnerom Asminom Durđićem. Ona je donela odluku da ga blokira kako je više ne bi pisao i kako ne bi imali nikakvu komunikaciju. Naš poslednji razgovor sigurno nije protekao mirno, to vam je jasno. Ne postoje više nikakve šanse. Na bloku je, ne želim da ga čujem, želim da se ogradim od čitave priče, ne želim da dajem izjave, a on nek se tera tamo sa svima njima, rekla Stanija za Pinkeres. Nakon njene odluke saglasio Asmin putem priče, gde je objavio Stanijinu fotografiju s poruku da neće odustati od nje. Nikad neću prestati da pokušavam, jer kad nađeš pravo, nikad odustaješ, poručuje kontroverzni biznismen, što je mnogi iznenadilo da je posle ovog on i dalje ne odustaje.